Beograd je jedini ozbiljan urbani centar u ovom delu Evrope, i u kulturnom, i u ekonomskom, i u socijalnom, pa i u sportskom smislu, ako hoćete na kraju i turističkom. Znači, nema grada kao što je Beograd, možda možemo pričamo o Atini, recimo u ovom delu Evrope, koji zaista ima svu potrebnu infrastrukturu da bi mogao da organizuje i iznese takmičenja kao što su svetska prvenstva u atletici, zatim svetsko prvenstvo u judu, u rvanju, zatim u boksu, evropsko i svetsko prvenstvo. Poslednjih 4 godine domaćini smo bili i evropskog prvenstva u vaterpolu klupskog, zatim imamo najavu da bi možda u toku naredne godine moglo da se održi Final Four Evrolige u košarci baš u Beogradu, u Beogradskoj areni. Imamo fantastičnu sportsku infrastrukturu i ostalu infrastrukturu, mislim na smeštajne kapacitete, hotele, kongresne centre. Beograd zaista ima sve što je neophodno da bi se organizovala velike i značajne takmičenja.